Kako smo još Ikea? Daj mi tu. Ikea, kako smo još? Neću da mi onda tu povodim kaj ide tu. Daj meni tu. Daj. Vrh. Kao blaži radnje. Pojačaj, pojačaj. Zadegu sam, možda, zadegu sam porozum. Ali zrelo, ja ne volim. Vrh. Gaće, ovo šminke, kako te napinu. Gaće, jedan rok. Da vidim. Top. Odeš. Djelom. Pitala je šminke, kako je napinu. Ne. Ne, ove svoje šminke ima sam ulazio. Kaže, sam im rekao mesec dana. Ove šminkerke, kaže, sveći kad sam ti šminka na ulazio. Sveći, kaže ti reče mesec dana. Ja sam ti šminka. Sam mislim. Ovo je šminka. Ostaći duže do kraja. Pa ste se šanse. Pa naravno. Rajzi za pošinu.